Danas je prvi mentoring forum. Kakvi su konkretno rezultati, koliko firmi dolazi i šta one danas mogu da očekuju? Danas dolazi samo 150 kompanija i to onih koji su dobili besplatnu uslugu mentoringa od postojanja Razvojne agencije Srbije, dakle od januara 2016. Mentoring je od početka realizacije dobilo više od 2400 korisnika i danas ćemo imati priliku da sa 150 ovih korisnika koji su odvojili vreme i došli da dobiju sertifikate i znakove prepoznavanja o realizaciji usluge mentoringa, zapravo porazgovaramo koje su to koristi, kako su oni zadovoljni i da im najavimo da ćemo pokušati da same kompanije i korisnike uključimo zapravo u razvoj mentoringa kao usluge i u njegovo poboljšanje. Samo me zanima da li da ubacimo i priču o internacionalizaciji. Mentoring ima i novi modul, pomoć firmama za izlazak na strano tržište. Vidim da dosta su se zainteresovali za to. Jesu zainteresovani zato što je mentor kao sertifikovan stručnjak, osoba koja ulazi u kompaniju i nakon dijagnostikovanja može da identifikuje zajedno sa vlasnicima ili donosiocima odluka šta su to zapravo neki gorući problemi, ali ono što je najvažnije šta su potencijali. Složit ćemo se da je internacionalizacija nešto što bi trebalo da bude ključni potencijal privrede u Srbiji, to ne samo privrede nego i usluga, i to jeste novi modul kojim smo mi unapredili zapravo znanje naših mentora. Ono o čemu ćemo danas takođe razgovarati i vrlo je važno, je i Kaizen, koji je ključ zapravo onoga na čemu se zasniva naš mentoring, i imat ćemo i tu čast i zadovoljstvo da o tome govore i kolege iz Japan Tobacco International, zato što su oni kompanija koja u potpunosti primenjuje Kaizen. Imat ćemo iskustvo našeg japanskog konsultanta koji već dugo radi na samom Kaizenu, ali ono što je takođe mnogo važno za korisnike mentoringa je i to da će panelisti, to jest korisnici ove usluge, zapravo govoriti o svojim iskustvima, o tome šta su koristi, šta su benefiti i šta su to neke potrebe za unapređenjem ove naše usluge.